Mi smo ovih dana govorili o tome da se nalazimo između velike borbe, zapravo u velikoj borbi između dobra i zla. I da moramo jako da pazimo jer onaj koji želi da sruši projekat koji se zove život, radi na sve moguće načine, ne bi li zarobio naše umove i ne bi li njemu služili, a ne Bogu, onome koji zna šta je dobra, ugodna i savršena volja Božja za naše živote. Juče me je Toni pitao da li ću nastaviti u tom pravcu, da pričamo, da idemo malo dublje, da razmišljamo i hteo sam da idem u tom pravcu, ali sam malo promenio temu. Danas ću govoriti o tome kako da se suprotstavimo đavolu. Da li mi to možemo i kako to da uradimo. A hteo bi opet sa druge strane da vam govorimo o tome šta je važno da jedan bude zdrav i da prepoznamo te neke stvari koji nam se nameću u ovom društvu i da ih prosto ne prihvatamo, ali nadam se da će biti prilike da govorimo o tome, gde je tu sve napadi, gde su i kako da to nekako zaustavimo. Ali danas ćemo govoriti o nečemu malo drugom, isto je jedna popularna tema, govorit ćemo kako da se suprotstavimo đavolu, jer posebno mi se sviđa onaj stih koji sam citirao na početku iz 1. Jovanove, gde kaže, piše vama mladići jer ste jaki. I uvek kada vas vidim, onda vidim koliko je snaga u toj mladosti koju vi tako sa ponosom nosite. Kako nam ništa nije teško, kako sve možemo uraditi, kako možemo knjige prodavati, a da se ne stidimo nazvati se njegovim imenom i njegovi sledbenici. I danas sam čuo jedan izveštaj jednog možda od najmlađih kolportera koji je danas primenio nove taktike i prodao je nove knjige. I svakoga dana mi osvajamo jer smo jaki. A onda Jovan kaže zato što reč Božja živi u nama, zato se obraća mladim ljudima. Jer hoće reč Božju, jer hoće da to živi, da dokažemo ovom svetu da se to može, a onda ona posljednja stvar, jer smo pobedili zlog. Jer možemo da pobedimo đavola. Jer hoćemo da ga pobedimo, jer hoćemo da mu se suprotstavimo. Da mu kažemo, dosta je, mi želimo da služimo Bogu. I zaista, kada razgovaram sa Nikolom, koji je direktor naše gimnazije, znate da imamo gimnaziju, ja bih vam rekao, idite u gimnaziju. Ako ima neko da se premišlja u koju školu hoće da ide, idite u gimnaziju. Jer predsjednik naše gimnazije, zapravo direktor naše gimnazije kaže, mladi moraju da nauče da Bog nema alternativu. Razumete? Ne postoji opcija koja će zameniti ono što Bog nudi našim životima. Ništa na ovom svetu nije toliko dobro, toliko kvalitetno, toliko veliko i toliko moćno da može da parira onome što nam nudi Gospod Bog. Ipak, mi pravimo odluke kakve god i te odluke nas koštaju nekada i ne izdržimo na tom putu. Nekada neke naše odluke, neke stvari zasene onog velikog i moćnog Boga. I tada đavo trijumfuje. Međutim, kako se suprotstaviti tom đavolu? Kako odupreti svim njegovim napadima i iskušenjima? Naravno, moramo da imamo zdrave mozgove. To je prva stvar, da bi razumeli reč Božju. Da bi Bog mogao sa nama da komunicira. Ali druga stvar, moramo biti jaki. Znate u čemu? Moramo biti jaki u veri. Moramo biti jaki u onome u šta verujemo. I biti čvrsti, nepokolebljivi. Stajati na strani istine, pa makar se i nebo srušilo. I vi znate ove stihove koji su zapisani u 1. Petrovoj poslanici u 5. poglavlju od 7. do 9. stiha, zapravo 8. i 9. 7. znamo i 8. znamo, ali taj 9. nikako nismo se suočili s tim 9. On je tako važan. 8. stih kaže ovako, budite trezni, nema opijanja. Dobro? Šta je opijanje? Kada se napiješ previše vina, onda se opiješ. Ili onda se napiješ. Kada se napiješ, ne znaš šta je levo i ne znaš šta je desno. Ne rasuđuješ zdravorazumski. Ali naravno, on ne govori samo o trezvenosti po pitanju alkohola. On govori o trezvenosti po pitanju celokupnog života. I onda kaže, budite trezni, nemojte biti
pijani željama ovoga sveta. I onda on kaže, i pazite, budite trezni, razboriti, raširite svoje oči i pazite, jer suparnik vaš đavo, kao lav ričući, hodi i traži. Hodi i traži. Prohodi zemlju i obilazi, ne bi li vas našao. I našao je i Jova. Našao je i Josifa. Našao je i Hrista. Našao je i Pavla. Našao je i Dimasa. Našao je i Tihika. Našao je i Danila. Našao je i Davida. Našao je i Solomuna. I mnoge. I Samsona je, pogotovo, našao i sredio ga. I pogledajte, on hodi i traži, on je naš suparnik. I hoće ne samo da nas sruši, nego da nas pojede. Ste bili nekada gladni i uzeli ste onaj sendvič ili šta ste imali, pojeli ste onako, ništa nije ostalo, samo papir. I još onaj papir, kad ste vidjeli onaj masan papir, a je mirisao jer ste bili gladni. Zamislite sad đavola koji je razjaren, koji gleda u taj sendvič od hrišćana i hoće da ga pojede. I da ga pokida onako da ništa od njega ne ostane. Takav je đavo koji urla ovim svetom i hoće da nas pojede. Jer živimo za bolje. Živimo za više. Živimo za vrednije. I on pokušava na sve moguće načine da nas ruši. Postavlja zamke, proučava nas, uzima dovoljno vremena, gradi tvrđave u našim umovima. I onda kaže 9. stih. Mi znamo da on napada i sami smo to iskusili. Ali 9. stih nam daje recept kako da mu se suprotstavimo. To je tema našeg proučavanja večeras. Kaže, branite se od njega. Znači, možemo da se branimo. Branite se od njega, kako? Tvrđom u veri. Jeste razmišljali šta to znači biti tvrd u veri? Tvrđom u veri. Znajući da to nije ništa novo što se vama danas dešava. To se dešava i mnogoj braći po svetu. I oni su pod istom paljbom, pod istim iskušenjima, pod istim izazovima. I oni se brane, stoje čvrsto. Sad, mene je zanimalo šta to znači biti tvrd u veri. I onda sam konsultovao nekoliko prevoda. Kući imam razne prevode Biblije i onda uzmem i kada me nešto interesuje, ja gledam. Ako je svugde isto prevedeno, onda je stvar jasna. Ali ako se prave razlike u prevodu, svaki prevodilac drugačije prevodi, onda tu imate materijal da ulazite duboko, da vidite šta to znači. Evo kako su neki preveli. Vrlo je slično, ali postoje jedna nijansa u jednom prevodu i jako mi se svidjela i hoću to da podelim sa vama. Šta to znači biti tvrd u veri? Evo kao što u našem prevodu, što ja čitam, Daničić Karadžić piše tvrđom u veri. U jednom drugom prevodu kaže branite se čvrsti u veri. Znate, da budete čvrsti u veri. Opet neki drugi su preveli čvrstom verom. Vera mora biti nepokolebljiva, a ono što se meni posebno sviđa i gde stavljam akcenat jeste branite se od njega zauzimanjem stava. Ste nekad zauzeli stav? Znate šta znači zauzeti stav? Znači zauzeti stav, stati i reći udri, neću se pomeriti. To je to. U to verujem, tu stojim, pa makar se i nebo srušilo. Spaljuju Galileja. Ja sam dobro rekao. Sad, možda i nisam. I šta on kaže? Možete me spaliti, ali ipak se okreće. Ipak se okreće. Razumete? Do smrti bio je veran. Kako možemo razumeti ovaj Petrov savjet? Kako to izgleda ta tvrda vera ili kako to izgleda kad neko zauzme stav prema đavolu? Ne prema drugom čoveku, nego prema đavolu. Odlučio si da zauzmeš stav prema njemu i da ideš do kraja. Ja bih želeo sa vama da podelim nekoliko primjera iz Svetog pisma o mladim ljudima koji su zauzeli stav, koji su stali čvrsto i koji nisu imali pogodne okolnosti u životu. Nije mu uopšte bilo lako. Čak naprotiv, bili su u mnogo gorem položaju nego što se mi danas nalazimo. Jer znate nekog
heroja iz Svetog pisma koji je zauzeo stav prema đavolu? Josif. Hteo sam danas da proučavamo Josifa, ali nećemo danas o Josifu. Jeste zauzeo stav. Hteo sam da posebno se obratim vama, dečki, zato što svi iz organizacije samo dečke, pa da pričamo malo kako je to Josif zauzeo stav i kako ga žena nije nadvladala. Bio je heroj nad herojima. Nije se dao. I šta se dešavalo u njegovoj glavi i u njegovom mozgu, ali to ćemo neki drugi put. Josif je jedan od njih. Imate li još neki primjer, neko koji je zauzeo stav, koji je rekao, tu sam, ne mogu drugačije, tako ću raditi, kako god bilo, ja sam spreman. Ruta? Dobro. Ko je još zauzeo stav, Mašo? Koga crtamo, koju princezu? Stira. Idem. Ko? Dobro, ti sad u tumačenje ode. Tako je. Ja bih želeo večeras da proučavamo o proroku Danilu. Danilo. Iako mi znamo knjigu proroka Danila kao knjigu koja govori o nekim proročanstvima, koja nam govori o nekim lancima dugačkim 2300 godina i kada će se šta desiti. Ali to sve ima mesto ako razumete o čemu je knjiga proroka Danila. Knjiga proroka Danila nije o tome kada će se Isus pojaviti. Knjiga proroka Danila je knjiga o nadi, o jednim mladim ljudima koji su bili u ropstvu, koji su zauzeli stav i videli su dalje. I rekli su, ima nade. I zbog njihovog zauzetog stava i nade koji su imali, oni su hrabrili i druge i rekli su im, zauzmite stav, budite čvrsti u veri i jednog dana će se sve ovo završiti. Šta se desilo? Knjiga proroka Danila govori o tome da Božji narod je bio pobeđen, da je jedna sila, Vavilon, onog vremena najmoćnija, došla i razorila Jerusalim, razorila je Božji narod, spalila je grad. Ne samo da je spalila grad, nego svetinju nad svetinjama je srušila. Sve sudove iz tog hrama je odnela. Navuhodonosor je govorio, ja sam veći Bog od vašeg Boga. Ja, Bog, sam pobedio vašeg Boga i vaš Bog je mrtav. I dokaz je da sam razorio hram, da sam odneo sudove. I u ono vreme to je bila borba bogova. Ne samo ljudska borba, nego borba bogova. Čiji je Bog veći, čiji je manji? Koji je jači, koji je izgubio, koji je pobedio? I sada imate jednu takvu situaciju gde su oni u ropstvu. I sada taj Navuhodonosor je odlučio da sjajne mlade umove, jake umove odvede u svoje ropstvo, da ih preimenuje, da obriše njihovu kulturu, da obriše njihovu veru, da obriše sve ono što ih je podsjećalo na njihovog Boga i da im on da jednu novu kulturu, jedne nove vrednosti i da oni njemu služe do kraja. I tako Danilo odlazi u Vavilon i u Vavilonu prvu stvar brišu njegov identitet i daju mu drugo ime. Kako se zvao Danilo? Valtazar, tako je. Evo studenti teologije, to studenti teologije dobacuju. Ali došli su još neki momci sa njim. Kako su se oni zvali? Sedrah, Misah i Abdenago. Abednego, jel tako? Sedrah, Misah i Abdenago. I vi kada čitate knjigu proroka Danila, ona govori o njima. Ali na drugom mestu se govori i o drugim ljudima. Nisu oni bili jedini koji su otišli u ropstvo, u Vavilon. Bilo je mnogo drugih. Ali ova knjiga govori odmah na samom početku, prva glava, oni dolaze tamo i Danilo je smešten u jedan fini apartman, jedan kraljevski apartman, trebao je da jede kraljevsku hranu, tu je trebao da se uči, školuje i odmah 8. stih prvog poglavlja, pogledajte šta Danilo kaže. Ali Danilo je zauzeo stav, kaže ovde, da se neće oskvrniti i neće se oboganiti obrokom jela careva i vinom koje on pijaše i zamoli se starešini nad dvoranima da se ne opogani. Šta je Danilo uradio? Čim je došao u ropstvu, čim su ga oslobodili i doveli u dvoranu da jede carsku hranu i da pije carsko vino,
to znači da je i car jeo tu istu hranu, jer su oni njima obezbedili dobru hranu da bi napredovali, da bi mogli da ih školuju, da bi im tu bilo lepo, da bi oni radili za njih. I Danilo gleda svu tu hranu i kaže, ova hrana nije dovoljno dobra za mene. Šta kažete, dragi moji mladi? Se sad nađete da idete tamo pred nekog cara i da vam car ponudi trpezu, a vi ste, eto, adventisti, a adventisti ne jedu sve, ali sada je prilika, takva prilika imate sad i nikada više, i šta ćete uraditi? Hoćete stati nasuprot svima i reći, slušaj prijatelju, to je sve lepo i dobro i ukusno, ali nije dovoljno dobro za mene. A ovaj ga gleda, taj dvoranin, kaže ovde, nemoj mi praviti probleme, molim te. Nemoj mi praviti, samo mi nemoj praviti probleme, jer ti nisi u položaju da biraš. Ti si rob, ti si ovde doveden. Nisi u položaju da ti postavljaš pravila igre, nego mi postavljamo pravila igre. Ali Danilo kaže, ne, ja ne želim. Ja želim ovako, nikako drugačije. Čvrsto je odlučio, zauzeo je stav da se neće uprljati carskom hranom, ani vinom. Znači, jelo i piće. Jelo i piće. Vrlo interesantna stvar. Znate, neko je čak znao da proda čitavo imanje za šerpu leće. Znate ko je taj bio heroj? Kaže, umirem od gladi, daj mi, moram da jedem, umirem. A ovaj je iskoristio to, evo, daću ti, jesi gladan? Ali pod jednim uslovom. Pod kojim? Potpiši. Da ću ja naslediti, a ne ti. Znate, nekada kad padne taj šećer, što bi Maja rekla, onda smo gladni, mladići, onda bi pucalo, samo da se jede. A Danilo možda je bio u istom položaju, mlad dečko. I kaže, ne, ja ovo neću da uradim. Jelo i piće. Zašto nije jeo carsku hranu? Zato što je bio edukovan, zato što je imao određeno znanje da postoji čista hrana i postoji nečista hrana. Da postoji hrana koja je dozvoljena i hrana koja nije dozvoljena. I da ovo sme da se jede, a ovo ne sme da se jede. A mi bi rekli, pa, who care? Koga je to još briga šta sme da se jede, a šta ne sme da se jede? Jer vi pratite to, šta sme da se jede, a šta ne sme, ili sve se jede. Sad Petar kaže, zauzmi stav i ne boj se, stvari će se dešavati. I onda, čim se ovo desilo, to znanje koje je imao, on nije hteo da pogadi, ostao je čvrst i veran tom principu čiste i nečiste hrane. I vi dalje znate, nemam sad vremena, šta se tamo dešavalo, i ovaj mu je onda dao 10 dana, i da znate, 10 dana Danilo je bio vegan. Vegan je bio 10 dana, to kaže ovaj tekst. I za 10 dana je bio jači u poznavanju Biblije i svega Biblije. Znanja onog vremena, testirali su ga i dokazano je da je bio bolji. I onda je rekao, jesi video? Ali naravno, ne samo zbog veganstva. Ja bih rekao, pošto ja volim tu hranu, ja bih rekao, to je zbog toga, ali naravno i Bog je tu doprineo. Zato što je zauzeo stav. Zauzmite stav, jedite vegansku hranu i napredovat ćete. Naravno, nije sve crno-belo, ali stav je mnogo važan. On nije sve na svetu, ali je važan. I poštovali su ga. I to je bio odmah prvi susret. I Danilo je stavio do znanja čiji je. Da njegov Bog nije izgubio. I on se nije ponašao kao svi drugi da je njegov Bog ostavio njega i da se ne brine. Ne, on je znao, Bog je živ. Bog me nije ostavio. Ja se nalazim u nekom nepovoljnim uslovima, nezgodnoj situaciji, ali ja i dalje verujem da je to tako. Bez obzira što se ja možda nikada neću vratiti kući i što nikada me majka neće učiti ovo je čisto i ovo je nečisto. Ja sam zauzeo stav i do kraja života ja ću to jesti. Čisto i nečisto ću razlikovati, kaže on. I pogledajte, 2. glava, 28. stih, car sanja san. I niko ne može da mu protumači san. I oni se sete da postoji neko ko može da tumači snove. I zovu Danila. I Danilo izlazi. I pogledajte šta kaže 28. stih. Kako se Danilo postavio pred Navuhodonosorom, onim čovekom koji je smatrao da je Bog onog vremena i da je pobedio Boga živoga. I on kaže, Danilo ga gleda u oči i kaže, care,
To što ti kažeš ne mogu ti kazati ni mudraci, ni zvezdari, ni vračari, ni gatari, ni svi mudraci tvog carstva. I onda on kaže, ima Bog koga ti misliš da si ubio, ali nisi ga ubio. On je živi Bog. Ima Bog na nebu koji otkriva tajne i javlja caru Navuhodonosoru šta će biti do posljedka. San tvoj i što ti je vidjela glava na postelji, ovo je. I onda tumači. Zlatna glava i tako dalje. Da li ste nekada razmišljali koliko je trebalo hrabrosti za ovu rečenicu? Da stanete pred najmoćnijeg čovjeka onog vremena, da ga pogledate u oči i kažete mu, ti nisi najvažniji. Ima neko ko je veći od tebe. A to je Bog koga misliš da si ubio, ali nisi. I on će ti reći šta si sanjao. Za ovo je moglo da mu ide glava. On je morao da se dovija, mogao je drugačije da pristupi, ali nije, on je pristupio baš tako. I tu vidite drugu stvar. On pravi razliku. Čvrsto se drži one zapovesti koja kaže, ja sam Bog jedini. I nema ni jednog Boga osim mene. Ko je za Danila najvažniji? I on je živ. I on će to reći. Poznavanje Boga. Znanje, čisto nečisto, poznavanje ko je Bog. 3. glava. Šta se dešava u 3. glavi? Postavlja se kip u jednoj velikoj dolini, ogroman kip. I oni znaju da Danilo zauzima stav i Danila šalju izvan carstva, da ne bude tu, da ne pravi probleme, da ne bude uzor sa drugima, nego svi moraju da se poklone kada se zasvira. I Danilo je otišao i svi su legli kada su zasvirali gusle, što kaže naš prevod. Tada nisu bile gusle, ali nešto su svirali u rog i svi su popadali na zemlju. A šta kaže tekst? Da su 3 momka, tako mladi kao vi, jaki, u kojima je reč Božja živela, koji su odlučili da će nadvladati zloga, ostali da stoje. Stoje. Čitavo carstvo je kleknulo i palo pred kipom. Oni stoje. Koja je to petlja trebala da bude? I znate one priče što kažu stari pastori. A mogli su da sagnu se, kao pertla im se odvezala, znate. Čisto da nešto simuliraju, da ih ne kompromituje. Oni će i dalje da veruju svoje, ali što bi morali svime da kažu da oni baš veruju to? Mogu da se malo prošunjaju. Znate, ne mora da se zna. A ne, ali oni su odlučili, ne, mi ćemo stajati, a ovi besne, kad ih vide. Vrište, care, pa to je neviđeno. One koji si ti doveo iz te zemlje koji smo hteli da prevaspitamo, ne mogu se prevaspitati. Oni nam kvare koncepte. Neće da ti se poklone. I sve to čitajte u 3. poglavlju. Zašto se nisu poklonili? Sedrah, Misah i Abdenago. Zašto se nisu poklonili? Zato što su znali da nema kompromisa. Nema idolopoklonstva. Imali su jaka osjećanja. Mi služimo samo jednome Bogu. Ne dvojici, ne trojici. Samo jednome. Bez kompromisa. Jaka osjećanja. Bog je živi Bog i mi njemu služimo. I onda car ih zove. I pita ih, da li je istina da vi ne želite da služite mojim bogovima i ne želite da se klanjate liku koji sam ja postavio? A oni mu odgovaraju, evo Bog naš kojemu mi služimo može nas izbaviti iz peći ognjene. I izbavit će nas iz svojih ruku, care. I onda kaže 18. stih, tu je taj stav. Kaže, a kad i ne bi nas izbavio, znaj, care, ovo da ti bude jasno, da tvojim bogovima nećemo služiti, niti ćemo im se klanjati. Tačka. To je to. Nema razgovora. Nema pregovora. Možeš ti nama dati ovo, možeš nas kazniti ovako, možeš nas plašiti sa ovim. To je to. Mi stojimo tu. Spremni smo na smrt, ali Bog će nas izbaviti. Ako nas ne izbavi, ok, umiremo za Boga. I on se trese i nagovorio je tamo da se užari peć, razumete, 3 puta više i oni koji su tamo ložili su, koliko? 7 puta, hvala ti, ti si moj saradnik. I još, i nije bilo dovoljno. I onda
su odlučili da ih pobacaju tamo. I 28. i 29. stih i 33. poglavlja kaže ovako: a progovori Navuhodonosor i reče da je blagosloven Bog Sedrahov, Misahov i Avdenagov, koji posla anđela svojega i izbavi sluge svoje, koji se u njega pouzdaše i nisu poslušali zapovesti moje i dali su svoja tela da ne bi služili ili se poklonili drugom Bogu osim svome Bogu. Nema kompromisa za njih. I onda kaže: zato zapovedam da se danas svako ko želi iz naroda i plemena i jezika koji pohuli na tog Boga Sedrahova i Misahova i Avdenagova, da se iseče i njegova kuća da se spali. Jer nema drugog Boga koji može tako izbaviti. Sada on priznaje, pazite, on koji je mislio da ga je pobedio, sada priznaje i kaže: ne, priznajem, on je živi Bog. I on jedini može da triumfuje, ni ja, ni jedan drugi Bog, on je živi Bog. Ova 3 čoveka i ovaj 4. Danilo su dokazali da je Bog živi. I pogledajte, zbog zauzimanja stava, čvrste, bez kompromisa, kaže 30. stih, kaže: tada je car Navuhodonosor uzvisio Sedraha, Misaha i Avdenaga. I to gde, kaže zapis? U ropstvu, u zemlji Vavilonskoj. Kao da su imali veće počasti u ropstvu nego u svojoj zemlji. Jer sada u ropstvu je došlo do izražaja ono u šta su oni verovali. Sada vojske nema. Mislim, jer ima ovdje redovna vojska? Kod nas nema, kod nas ima plaćena vojska. Ja sam imao priliku da budem vojnik, ali slušao sam od onih starijih koji su služili dugo godina u vojsci jer su bili nepokolebljivi. Znate šta vojska pokušava? Vojska pokušava da vas slomi. Isto ono što je ovdje pokušavao da uradi Navuhodonosor. I oni brišu i teraju vas i lome i pritiskaju i bezbednjak i ovaj, samo da posustanete. Kada vide da ne mogu, onda se povuku i kažu: ovo je čovjek u koga možeš da imaš poverenja. I vratete i daju ti još više poverenja, jer znaju, ako čvrsto stojiš ovdje, stajaćeš i na drugoj strani. Znači, isplati se biti čvrst. Ako poklekneš, gotov si. Nema poverenja u tebi. Niko, ne vrediš ni dinar, jer si se prodao. 4. glava. Znate šta piše u 4. glavi? Proročanstvo. Da Navuhodonosor će pasti kao car i da će biti kao vo koji pase travu jer se nije pokajao pred Bogom. I sada, ko izlazi pred njega? Izlazi Danilo. I od 25. do 27. stiha u 5. poglavlju Danilo mu obrazlaže san. Kaže: bit ćeš prognan između ljudi i sa zverima ćeš poljskim živeti i hranit ćete travom kao goveda i rosa će te nebeska kvasiti i 7 će vremena proći preko tebe, care, dokle poznaš da višnji vlada carstvom ljudskim i da ga daje onome kome on hoće. I tako dalje, i tako dalje. I onda savet Danila, kaže Danilo, savet caru, kaže: zato, care, da ti je ugodan moj savet, oprosti se greha svojih pravdom i bezakonja svojih milošću prema nevoljnima, da bi ti se produljio mir. I odlazi Navuhodonosor dokle god se nije pokajao. Kada imate takvog jednog Danila, onda pored ovoga stiha i saveta napišite: silan momak taj Danilo, jer je mogao ovako da razgovara sa carem. I onda ide dalje priča, Navuhodonosor pada, dolazi drugo carstvo, dolazi treće carstvo i tako dalje, a oni ostaju jadni u tom podeljenom nekom carstvu, prvo vavilonskom, onda persijskom i tako dalje i tako dalje. I 6. poglavlje, 7. stih. Danilo i dalje ostaje na svojoj službi, on je napredovao, ostaje na službi, ali dolazi drugo carstvo i sad oni su ljubomorni na Danila i hoće da ga sruše. Ne može biti da taj porobljeni, već 3. put porobljeni od trećeg carstva, raste i dalje.
I oni pišu, nagovaraju cara Darija da napiše takav proglas da svako ko se moli drugom Bogu treba da bude sankcionisan. Ne može, pa ti si Bog, pa ti si pobedio. I oni dolaze kod Danila, nagovorili su cara, car je pritisao pečatom i kaže: Danilo, imamo jednu vez za tebe. Da li si čuo da je car napisao jedan takav zakon da ako se i dalje budeš molio svome Bogu, gotov si. I znate šta radi Danilo? Danilo ih gleda i kaže: dragi moji prijatelji, hvala vam što ste me obavestili. Vrlo interesantan zakon. A znate šta je uradio? Nije sazvao Sedraha, Misaka i Avdenaga i rekli: da napravimo malu grupu, da se molimo, imamo problem, kako ćemo sad da nastavimo? Ne. On uopšte se nije stresirao od one informacije. Otišao u svoju sobu, gdje su bili otvoreni prozori, prema Vavilonu, a oni čekaju ispred prozora i gledaju šta će sad Danilo da uradi. A oni, kaže, po običaju svome kleknuo i 3 puta na dan se zahvaljivo Bogu. A šta sam rekao? Vavilon, prema Jerusalimu, tako je. I gleda on tamo i moli se. Kad su ovi to vidjeli, odmah su javili caru Dariju i tako dalje i tako dalje. I u 6. poglavlju 10. stih vidimo Danilov stav, a Danilo kada dozna da je knjiga napisana, ode svojoj kući, gde bijahu otvoreni prozori u njegovoj sobi prema Jerusalimu i padoše na kolena svoja 3 puta na dan, moljaše se i hvalu davaše Bogu svojemu, isto kao što je to činio i pre. Ništa se nije promenilo. A ovi se strahovito naljutili, uzeli Danila, bacili ga u jamu sa lavovima koji nisu u danima jeli. Danilo je upao u tu jamu. Ovo nije priča za subotnju školu, ovo je vrlo ozbiljna jedna priča. Otišao je tamo, a lavovi nisu bili zainteresovani za Danila. Prosto nije mirisao na nešto dobro. Jer su znali da on ima svoj stav i bojali su se da će zube da polome s njim. I onda ga nisu ni takli. Danilo je ospavao jednu noć sa lavovima i sutradan Darije je već čekao pored jame i kaže: jao, Bogu hvala da si živ. I pogledajte šta se dešava. Ovo je najvažnija stvar. 26. stih 6. poglavlja kaže: i od mene je zapovest da se u svoj državi carstva mojega svako boji i straši Boga Danilova. Da je on Bog živi, jer je on Bog živi koji ostaje do veka i carstvo se njegovo neće rasuti. I vlast će njegova biti do kraja, do veka. I kaže 27. stih: i on izbavlja i spasava, i on čini znaki i čudesa na zemlji i na nebu, i on je izbavio Danila od sile lavovske. I sada zaokružite u 6. poglavlju Danilove knjige, 28. stih, onako puno. Ja znam da zaokružim onako, uzmem flomaster i zaokružim pola Biblije za jedan stih. To je važan stih, razumete? To je jako važno za mene i ja zaokružim onako više puta, drastično. Moja Biblija je vrlo živopisna. Znate šta piše ovdje? A taj Danilo je bio srećan. Ja razmišljam, pa čekaj, pa Danilo je bio srećan. Kako je Danilo mogao da bude srećan, a bio u ropstvu? Ste razmišljali? Kako je da mogao da bude srećan, a nije mu uslove za sreću? Nije mu bilo lako da praktikuje, jer mu bilo lako da praktikuje svoju veru. Nije. Ali kaže izveštaj, ali Danilo je bio srećan, ali ne samo za carovanja Navuhodonosora. Piše ovdje za carovanja Darijeva, za carovanja Kira Persijanca, za carovanja Navuhodonosora. Carstva su se smenjivala. Danilo je rasto i on je bio zadovoljan i on je bio srećan. Ako želite da budete zadovoljni i srećni u životu, onda treba da zauzmete stav da budete čvrsti u veri. I nema kompromisa, nema kolebanja, ljudi će vas voleti i ljudi će vas poštovati. Gde god da ste, u kakvim god da ste uslovima, čak i ako su uslovi nepovoljni za vas, vi se suprotstavite đavolu zauzimanjem stava. I zbog ovakvih stvari Danilo odlazi
i piše proročanstvo i govori ostaloj braći u Vavilonu, ne bojte se, Bog će nas izbaviti. Ali naravno, nije Danilo bio jedini koji je bio tamo u ropstvu. U Psalmu 137. mi čitamo da je bilo i nekih drugih tamo koji su imali sasvim jedna druga osjećanja. Ne osjećanja poput Danila, da je bio srećan, zadovoljan, poput Sedraha, Misaha i Avdenaga. 137. psalam, prva 4 stiha govori o drugoj grupi koja je isto bila u Vavilonu. Na vodama Vavilona mi smo sedeli i plakali smo, kaže, jer smo se sećali kako je to bilo u Jerusalimu. Kako je to crkva izgledala i hram i sve to. Sećali smo se Siona, kaže ovdje. I zato što smo plakali i sećali se kako je bilo dobro kad smo bili kući sa svojim Bogom, mi smo u vrbe kačili harfe svoje. A oni koji su nas zarobili su tražili od nas da pevamo pesmu sionsku, pesmu hramsku, pesmu crkvenu. A mi smo im odgovarali, kako ćemo pevati pesmu Gospodnju kada nismo kući? Kako ćemo? Kako ćemo mi sad? Mi ne možemo. Emocije su jake, mi smo izgubili, naš Bog nas je ostavio i mi sad ne možemo pevati pesmu sionsku. I sada s jedne strane imate veliku grupu ljudi koji ubeđuju ove koji su ih zarobili da pevaju, a s druge strane imate Sedraka, Misaha, Avdenaga i Danila koji kažu ne, mi možemo pevati i mi hoćemo da pevamo pesmu sionsku. I mi ćemo pevati pesmu sionsku. A ovi kažu ne, mi ne možemo jer nismo kod kuće i ne želimo da pevamo pesmu sionsku. Kakva je to sad razlika? Ovi su srećni i napreduju i uzvišeni su, a ovi plaču, nesrećni su i nezadovoljni su. U istom carstvu, pod istim uslovima i u istim okolnostima. Šta je problem? Šta je problem? Kao da ovaj narod opisan u 137. psalmu nema saznanje. Kao da ne zna šta je čisto, šta je nečisto. Kao da ne zna da je Bog jedini Bog koji se ne može uništiti. Kao da nema osjećanja, kao da pravi neki kompromis. Ne može da bogosluži. Kao da nema volje da ide dalje. Bez volje, bez saznanja, bez osjećanja. Razlika je u stavu. Između Danila i ovih je razlika u stavu. Stavu. Šta je to stav? Evo čitat ću vam jednu pesmicu o stavu. Šta je stav? Stav je predstraža vašeg pravog ja. Njegovi koreni su duboko ukorenjeni u vama, ali su njegovi plodovi oni koji se pokazuju iz polja. On vam je najbolji prijatelj, ali i najgori neprijatelj. On iskrenije i doslednije govori o vama nego vaše reči. On predstavlja vaš spoljašnji izgled zasnovan na prethodnim iskustvima. On je suštinski element koji privlači ili odbija druge ljude od vas. Nezadovoljan je, sve dok se ne pokaže. On je bibliotekar vaše prošlosti. On je govornik o vašoj sadašnjosti. I on je prorok vaše budućnosti. To je vaš stav. Kada zauzmete stav, u stavu vi govorite ono što je bilo, ono što je sada i ono što će biti. Sad, da li je stav sve u životu? Naravno, stav nije sve u životu. Po nekima stav je sve i potrebno je imati da bi bili uspešni, čak i u veri, ali naravno mi znamo sa druge strane da stav nije sve. Jer da je stav sve u životu, ja bi danas bio pevač. Strašno volim da pevam. Imam strašan stav, ali nemam sluh. I malo pre smo vežbali jednu pesmu Mišo i moj drugar iz Beograda, a pošto oni ne znaju da odsviraju, a ja ne znam da je otpevam, nismo navežbali. Ali imamo stav, znate, mi možemo sad da otpevamo tu pesmu. I svi bi verovatno pobegli iz ove prostorije kada bi mi zapevali. Znate, kada gledate, ja imam talenat ili tako dalje, dođu neki tamo ljudi i onda imaju čitave timove ljudi koji hrabre i onda njih snimaju, oni daju izveštaj i kaže on ima stav, on zna da peva, on će rasturiti, a on izađe da peva ko onaj žabac u crtaču. Otvara usta, a nema glasa. I svi vide, čitava publika, a i oni tamo žiri, da je loše. Ali on ima stav, znate, i on se još nabeđuje sa žirijom da on zna, a da oni ne mogu to da prepoznaju. I onda vidite, pa nije baš sve u stavu.
Razumete? Nije sve u stavu. Dakle, stav je dobra stvar i može da nam pomogne u životu. Jer je stav veliki začetnik jedne pozitivne promjene u našem životu. Stav nije sve, ali u svakom slučaju stvar koja može da nam donese mnogo dobra u životu. Stav je unutrašnje osjećanje, izraženo jednim spoljnim ponašanjem. Ljudi uvek projektuju ono što je unutra prema napolje. Stav boji svaki aspekt našeg života. On je poput četkice uma. Može sve da oboji jarkim, svetlim bojama i stvoriti jedno remek delo našeg života, a sa druge strane može sve obojiti nekim ružnim, lošim, tamnim bojama. I ne postoji ni jedan jedini sadržaj našeg sadašnjeg života koji nije pod uticajem našeg stava. Čak i naša budućnost je pod uticajem stava koji sada zastupamo. E sad, kada govorimo o stavu u veri, onda je to jako važno. Zauzeti stav samo ako ste ubeđeni da ono u šta verujete je istina. Ako vi dan danas ne verujete da to što verujete je istina, onda vi nikada nećete zauzeti stav. I nikada zapravo nećete ni živjeti, vi ćete samo životariti, ispunjavati želje nekome u crkvi ili mami ili tati ili nekom trećem. Ste vi ubeđeni da ovo što piše u Bibliji je zaista istina? Ako ste ubeđeni, ajde da to onda živimo. Ako nismo ubeđeni, nećemo nikad ništa napraviti. Bićemo samo drveće koji ljulja i zanosi svaki vetar. I nikad nećemo doneti nikakav rod. A Bog će reći, neka mu još godinu, dve, nemoj da ga iščupamo, možda će se opametiti, možda će shvatiti. I tako iz godinu i godinu, bez roda, bez ičega. Ali ako ste ubeđeni, kao što je bio ubeđen Danilo, ali ako ste ubeđeni kao što je bio ubeđen Sedrah, Misah i Avdenag od mene, pa ja ne znam, nije baš 50 godina, ali 40 sigurno. Đorđe se zove. Bar mislimo da se tako zove. A on kaže, nisam ja Đorđe, ja sam Đoka. I mi ga svi zovemo Deda Đoka. Brat Deda Đoka. I kaže meni Deda Đoka ovako, brat Vlado, ja sam bio pastor 7 godina njemu, jako volim Deda Đoku. I kaže meni Deda Đoka, brat Vlado, kad ja idem ulicom, a ja idem uzdignute glave, param, kaže, nebo. Zašto? Jer ja sam, brat Vlado, adventista. I ja ga gledam, Deda Đoko, on kaže, ne, ja sam adventista jer ja znam bolje i od popa u mom selu. Znaš ti, brat Vlado, kakvu mi, on uzme Bibliju, istinu imamo. To je istina, brat Vlado. Mi se nemamo čega bojati, kaže on. Ja razmišljam o tom Deda Đoki. Ja mu kažem, Deda Đoko, Bog te blagoslovio. Idi i ne boj se. Zamislite sad svi mi, kada izađemo ovde, kad se vratimo u svoja mesta odakle smo došli, i kada stanemo u crkvu, i kada nas neko sretne i mi kažemo, ja sam adventista. Ja sam avangarda po pitanju života, dobrog života, jer znam neke stvari. Znam šta je pravo, znam šta je levo, znam šta je istina, znam šta je laž, znam šta je dobar život, znam šta je loš život, znam šta je zdrava hrana, znam šta je loša hrana, znam ovo, znam ono. Ja sam adventista. Dragi moji mladi, nemojte se bojati. Vi ste jaki, kaže Jovan. I reč Božja živi u vama. I vi možete pobediti zloga. Samo morate da zauzmete stav i da se ničega ne bojite. Da uzdignete glavu i ljudi će vas zbog toga ceniti i poštovati. Gde god živeli, makar to bili nepovoljni uslovi kao što je bilo vavilonsko ropstvo, ne bojte se. Jer taj stav, on se gradi godinama. I on obuhvata, znate šta stav sve obuhvata? On obuhvata naša osjećanja. Danilo imao jaka osjećanja. Jaka osjećanja kada je bilo u pitanju idolopoklonstvo, bogosluženje. Nije mogao da služi drugim bogovima. To mu je bilo strano, kaže, ne mogu. Ja služim jedinom i pravom Bogu. Ta emocionalna komponenta ličnosti je u tom stavu. Danilo imao saznanje
Kognitivna komponenta ličnosti. Učio je, proučavao je, molio se Bogu, bogoslužio je ujutru, uveče i u podne. Imao je dobru zajednicu sa Bogom. I znao je Bibliju, poznavao je principe. I Danilo je imao volju, to je ta konativna komponenta ličnosti, volja. Ne želim da se molim drugim bogovima, molit ću se mom Bogu. Želim da mu služim do kraja i do smrti. 3 komponente ličnosti. Kognitivna, emotivna i konativna. Saznajna, emocionalna i voljna komponenta. Morate da znate, morate da osjećate i morate da hoćete. I to kad se sklopi, onda budete jaki. Ono što morate znati da stav određuje tumačenje stvarnosti gde se nalazite. Ono što vidimo upravlja našim osjećanjima. Tumačenje stvarnosti i upravljanje osjećanja su 2 veoma važna faktora u hrišćanskom životu. Tumačenje stvarnosti. Ja tako puno sretnem adventista koji tumače stvarnost u kojoj se nalaze. Koji znaju sve. I kakav je adventizam, a nisu izašli iz svog sela. Nikad nisu vidjeli adventizam u pravom smislu reči, ali znaju da je adventizam ovakav ili onakav. Tumače ga. Zauzimaju neke stavove. Imaju neka osjećanja. Ali ako imate pogrešne stavove, pogrešno vam je tumačenje i pogrešno je upravljanje sa osjećanjima. Hajde da malo analiziramo. Šta su vidjeli oni koji su bili u Vavilonu, a koji su plakali? Znate šta su vidjeli? Vidjeli su da je hram porušen. To je bila činjenica. To bi značilo da nema šekine, slava Božja se javljala u tom hramu, Bog je bio prisutan. I oni su zaključili, kao što mnogi danas zaključuju, crkva je pala. Nema Boga u crkvi. I oni plaču zbog toga. Onda su vidjeli da su sudovi iz hrama odnešeni. To značilo je Bog je pobeđen. Nema blagoslova. I mnogi pričaju, nema blagoslova, mi hoćemo, ali nije to to. I plaču zbog toga. Vidjeli su da je Jerusalim spaljen i da je srušen. Vidjeli su da nema nade više u nekoj budućnosti. Sve je propalo, ničemu to ne vodi. Bili su u ropstvu, nisu imali slobodu, nema slobode. Zašto da živimo kad nema slobode? I zaključak je bio, mi ne možemo služiti Bogu, ne možemo pevati pesmu Sionsku, jer nismo kući. Njihov stav je bio, Bog nas je ostavio. Šta je video Danilo? Danilo je video sasvim jednu drugu sliku. Isto je bio u istom svetu, isto to je video, ali je imao sasvim drugo tumačenja i sasvim drugu perspektivu u budućnosti. Danilo je video Boga koji se brine. I on je rekao, Bog moj će se pobrinuti. On se brine, bez obzira gde sam, on će me izbaviti. Danilo je video Boga koji je pobednik, ne onaj koji je poražen, nego onaj koji je pobednik. Danilo je video Jerusalim koji je obnovljen. I onda piše 2300 dana i noći i kaže, bit će vremena kada će biti obnovljen. Bog je pobednik, Bog će nas izbaviti. Narod će se vratiti i on ide i priča svima, ljudi, nije tačno. Zauzmite stav, ne bojte se i stvari će se dešavati. Danilo je očekivao Božji trijumf, a naša očekivanja su tesno povezana sa našim stavovima. Očekivanja određuju naše stavove. E sad, mi možemo imati razna osjećanja. I normalno je da hrišćanin plače. I normalno je da kada vam umre neko, da plačete i da pokažete osjećanja. Ali ono što nije normalno je da plačete zauvek, jer znate da će jednog dana Bog stati iznad groba i da će ga probuditi. Je li tako? Znači, privremeno da, ali na duge staze ne. Jer ima saznanja, a saznanje je veće od trenutnih osjećanja. Danilo je bio slobodan. Iako je bio mlad, on je bio zreo čovek. On je bila zrela ličnost. Osjećanja ga nisu paralisala. Preuzeo je odgovornost za svoje stavove, bio je tvrd u veri, zauzeo je stav, bio je tvrd u veri i njegovu sudbinu nisu određivali nezadovoljstvo ili neka velika očekivanja. Osobe koje nisu preuzele odgovornost za svoje stavove često izgovaraju rečenicu kako ćemo pevati pesmu Sionsku kad smo u tuđoj zemlji. Evo za kraj jedna fina pesmica.
Ako pitate takve ljude zašto su mrzovoljni, a oni vam kažu zato što sam ustao danas na levu nogu. A ako ih pitate zašto su nesrećni, oni kažu pa nije do mene, nego sam se rodio po pogrešnom rasporedu. Ja sam bio drugi, a on je bio prvi, pa su roditelji sve njemu ostavili, a meni ništa nisu dali. Ako ga pitate da li je zadovoljan životom, on kaže nisam. Zašto? Pogrešno sam se oženio. Oni uvek